Pa dobro, jeste, ovo će biti moj prvi derbi ukoliko naravno budem igrao, ali onako mirni smo dosta, imamo 9 bodova prednosti i znamo da je Partizan dobra ekipa, poštujemo ih, ali nekako izaći ćemo na teren, daćemo svoj maksimum, igrat ćemo onako kako znamo da igramo i da li će to biti dovoljno za pobedu ili ne, vidjet ćemo. Pa jeste, olakšava nam posao i ako se desi kiks, ne daj Bože, naravno, opet smo u prednosti 6 bodova što puno znači. Ali ne opteraćemo se toliko, nego gledamo da odigramo što bolju utakmicu i naravno koliko nam se ukaže šansa da pobedimo i da napravimo još veću bodovnu prednost. I eto, ja sam uvijek pozitivan, tako da gledam u tom smeru. Pa naravno sam spremljen, koliko budem istračuo i naravno to je utakmica puna naboja i svi znamo šta je derbi. Tako da iskreno čekam tu utakmicu sa nestrpljenjem i stvarno bih volao da zaigram na toj utakmici i naravno volio bih da pobedim. Pa dobro je da, pobedili smo 7 uzastopnih utakmica u našem prvenstvu i onako dobro ide i trudit ćemo se da tako nastavimo, imamo niz od 7 pobjeda i trudit ćemo se da nastavimo taj niz. Pa dobro, sigurno su na početku prvenstva bili u nekoj krizi i da nije to bilo baš najbolje, međutim došao im je novi trener i dobro poznajem Marka i radio sam sa njim i sigurno se radi dobrom stručnjaku i kad ih imam pravo započeli su bolje da igraju. I eto, sigurno da će oni dati sve od sebe da nas pobedi, svi znamo šta donosi derbi, tako da moramo da budemo maksimalno skoncentrisani i da damo 100% naših mogućnosti i da pokušamo da pobedimo.